pretvorena u belu pticu, visoko iznad zemnih predela. Milica vidi svoga ubicu i progovara glasom anđela. Čiko, ja tebe gledam s neba i vidim te na crnoj ptici. Ja sam onaj mamin cvet, beba, koju si ubrao u batajnici. Kako možeš istim rukama, rukama decobericama, u kojima imene nosiš, da miluješ svoju ćerku po kosi? Da li znaš kako bi tebi bilo kad bi tvoja malena ćerka, kad ti se nekad ščučuri u krilo, nestala kao stručak Đurđevka? Ako ne znaš, poslušaj pticu koja tuži u predvečerje, ili naiđi u batajnicu i pitaj moje roditelje. Dečji život je dar od Boga i od dobrih žena i ljudi, a dečja duša je više od toga, dašak iz Božjih usta i grudi. Kad ti neko Božji dar uzme, njega je kazna Božja čeka. Tuđa smrt mu u život uđe i tu ostaje celog veka. Čiko, ti možda nisi ni znao šta radiš, i ja ću da molim Boga da ti oprosti što si ubrao njegov pupoljak života moga. Da ti kažem samo još ovo, pa idi i zaboravi me. Mama će da me rodi ponovo i daće mi još lepše ime.